Iskreno, ni jedan, niti sam našla posao koji sam želela, niti sam završila fakultet, tako da ništa nisam ostvarila. Iskreno. A koje ciljeve ćeš ostvariti nakon izlaska? Pa sad ni jedne isto, zato što sam zatrudnela, tako da želela sam da nađem posao, to mi je najbitnije bilo u životu, ali baš teško da ću sad uspeti sa poslom. Pa dobro, moraš da se fokusiraš na bebu, na druge stvari. Naravno, ali nije mi to bio cilj. Da. Šta si želela da ostvariš u eliti, da li si u tome uspela? Pa iskreno, bio mi je cilj samo da se ne izblamiram nešto preterano, iskreno, i ne smatram da sam se nešto izblamirala. To jest, pomislila sam kada sam zatrudnela da mi je to onako doza blama, ali kada vidim ovako ostala dešavanja i ostale situacije oko mene, meni to apsolutno nije blam, tako da to smatram uspehom, tako da jesam ostvarila svoj cilj da se ne izblamiram ovde. Kao neki. Bar me nije strah da izađem, znaš, bar se ne plašim ono kad dođem kući. Šta se čeka, da. Pa da. A je li neko pokušao da te spreči u tome? Terza, da, jeste Terza, jedino je on i mogao, to su bila ta moja vređanja, njega, udarci, ti i tako to, to mi je isto doza koju mogu da se uhvatim za blam, ali sve je to došlo na svoje, tako da ne smatram ništa više blamovima nekim. Ali on jedino mogao. Okej, hvala Milice. Bojana? Maša, izvini što izgleda možda ovako malo pijeno, mamorna sam od sinoć, od silnih gazdenih sokova koje ne smem da pijem. Eto da me ne zameriš. Ne zamerno, ti treba se opustiti nekad. Koje si životne ciljeve ostvarila, a tiču se života van elite? Upa, znaš kako, ja generalno imam neke kratkoročne i dugoročne ciljeve. Kratkoročne, sve što sam želela sam ostvarila. Od toga da sam sama sebi priuštila sve što sam želela negde i za obrazovanje što tiče i vozačke dozvole i sve kurse koje sam poželela. Ja sam nosioc dozvole za rukovanje vatrenim oružjem, iako ga ne posjedujem, ali i za vatrogasno, i za, kako se zove, engleski jezik, i za računare. Sve što sam negde želela nešto da negde napredim svoju karijeru i svoje obrazovanje, ja sam sve to negde uspela sama, sve sam to ostvarila, tako da nešto nisam se tu puno, nešto da kažem da sam nešto neostvarena. Jedino što negde pred elitu što sam trebala da upišem jeste za... kako se zove, ne znam kako to prevod na srpski, ali nešto kao gamer tester, neko ko se bavi kada neko iz inostranog tržišta izbaci neku igricu, onda sam ja taj neko ko testira, ćutite generiku, onda sam ja taj neko ko testira te igrice, neko ko uočava neke probleme pre nego što igrica izađe na tržište, da ne bi bilo nekih problema u uživaoca igrice, tako da eto, to ću vjerojatno čim izađem da eto, završim, pošto mi to bio cilj pre ulaska u... Pa dobro, dobro. A šta si želela da ostvariš u eliti, jel si u tome uspela? Pa u eliti generalno nisam imala neki cilj, niti sam znala ko ulazi, niti me zanimala ko ulazi ovde, niti sam znala ljude koji će ući u tome, uopšte nisam negdje razmišljala o tome, niti sam se bavila time da prikupim neke informacije, to mi nije bilo potrebno jer sam neko ko je dovoljno i pametan, inteligentan i mogu da provalim ko šta kako radi i ko su kakve osobe, mogu da ih dobro procenim. Tako da nisam se bavila time, ali sam negde... da kažem, uspela u tome da budem svoja, da ne utiče ničije mišljenje na mene, da niko ne utiče, da ne moram da budem pušač kurca, da ne moram da se dodvoravam drugim ljudima, da ne moram ničijim podrškama da se prikljeljam, niti bilo šta, da bude baš ono što jesam i da moja percepcija bude moja percepcija, da iako pokušaju da me negdje degradiraju, kako je moja percepcija negdje iskrivljena i da u ovim uslovima u kojima svi ovdje živimo, da ne moram da se foliram, da ne moram da budem nešto što nisam i što je najbitnije, da ne moram da u ovim uslovima radim neke stvari na koje su neki, što kažu, prinuđeni da rade. A je li pokušao neko da utiče na to, da te spreči da ostvariš taj svoj cilj? Kako, da li neko pokušao? Indirektno ili direktno da utiče da ne ostvariš taj svoj cilj, odnosno da ostvariš svoje što ti... Pa vidi, svi ovdje u kući su prvo su pokušavali da, kako su da me degradirali na osnovu toga zbog moje životne priče. To im je negde bio najviši argument protiv mene, ne bi li me na neki način isprovocirali i izbacili odavde iz ove elite. To im je negde bio najveći cilj ovde, ljudi koji su izašli odavde, koji su naravno još uvijek tu, a to se zna koji su ljudi, ti bolesnici, koji su negde pokušavali da na osnovu toga negde izazovu moju reakciju, jer ja nikad u životu nisam susrela. To je susrela sa svojim profilima, ali nikad nisam doživjela da me neko na osnovu toga
negdje to dvoje, troje ljudi, kao što sam već rekla, je znalo za to. Nisu mnogi ljudi iz mog okruženja to ni znali. Ovo, jer nije mi trebalo niko sažaljenje. U dušu sam se ponašala baš kao i svako. Niti sam ja govorila, sam ja iz doma, pa kao, ej, sažalite se na osnovu toga. Tako da to su budalaštine što pričaju. Pokušali su na osnovu toga da sam ja monstrum, da ja mrzim porodice, da ja mrzim decu, da ja mrzim majke. Tako da pokušali su na mnogo načina da lažu ovde i da negde šalju tu neku kao sliku, a tu je odno učestvovala naravno i Anđela nekim svojim lažima što je pokušala me degradira kao svog partnera, isto je pokušala tu da šalje neku lošu sliku o meni. Tako da mnogi su pokušavali, ali mogu samo da pokušavaju, ne mogu da im poremete, jer sam ja neko koji je psihički jako stabilan i jako jak, tako da eto. A ko još pored Anđela, navedi mi imena? Ko je nema ko nije, da Uroš, provokator, Slađa, Blinda, Kakani, nema ko nije, stvarno, Bebica, Teza, ovaj retard. Puno ljudi. Ja generalno sam jako puno konflikata ovdje imala sa, baš ono, sa svima. Možda kad čujem da ja smo ovdje najviše imali neke konflikte sa ljudima, ali ovaj, naš nekako, kad neko priča istinu kako vidi, kako jeste, ja sam negde u početku odmah sam znala ovaj, da će to da bude tako i negde sam imala negde viziju da to može tako se desiti, da će da uđem u neke velike sukobe i konflikte, baš zbog toga što ne pričam kako bi možda narod želeo ili kako da se prilagođavam nekim drugim mišljenjima i da bude taj domino efekat nije na mene uticao. Tako da negde sam znala to da možda utiče, ali sam se uvijek držala svog stava, svog mišljenja i naš, ono, nisam dozvolila da mi bilo šta ono sputava. Da te poremeti, da. Da me poremeti. Ok, hvala Bojana. Luka. Baš mi je drago, Mićo, što možemo. Priča ovdje, Mićo, sve vrijeme, da vidimo sad koliko će da priča o svojim ciljevima. Pa šta da ti kažem, pa. Mišo. Evo ovako, cilj mi je bio naravno da postanem otac. Postao sam, imam prelijepu djevojčicu od 5 godina. Stambeno sam osiguran što se toga tiče, a samim nasljedstvom, jeli, danas sutra i moje dijete. Tako da. Što se tiče stambeno. Dobro. A šta si želeo da ostvariš u Litiji, da li si uspio u tome? Pa uspio sam čim sam ostao 10 mjeseci ovdje, iako sam tio, mislio sam da neću izdržati više od 4. Što? Pa ne znam nekako. Nisi vjerovao u sebe. Ima dosta zlobnih ljudi koji ti žele zlo ovdje, pa nažalost, eto, možda su me htjeli natjerati na diskvalifikaciju neku, ili da nekome mramorni stol od glavu razbijem, poput ove ovdje štroke. Ko je? Mislim, Bojan. Na koga ti misliš? Aha. A da, istina u njemu, izvinjavam se. Šta? Da. Pa to su osobe... Problem, znaš, ne, ne, Maš, kad kažeš i vidiš da neko prodaje garderobu i hranu da bi imao za kocku, sad to su nisu normalne stvari. Ti, a možda moje normalno i njemu normalno. To i to je tačno. Ili obrnuto. Da, ne mora nam svima sve biti normalno. Maš, možda ona treba, ona inače pokazala koliko voli ona i sebe i koliko voli svoju djevojku. Da, ko ne ide u Lamiži, da. A mora da daje, ona mi da Ona inače pokazala... Nedeljni honorar! Ne brini o tome! Ona inače pokazala koliko voli sebe, a čak i od djevojke, obitelj, tako da je obitelj ostavila pasoš u produkciji. Toliko o njoj, ne trebamo previše, svi već znaju, a čak i narod. U mnogim anketama inače... Luka, a ko je pokušao direktno ili indirektno da te spriječi da uspješ ostvariti svojih ciljeva? Bojana jedina u eliti, jer ono stalno provociran, stalno ima potrebu da me vrijeđa, ponižava. Cijela kuća ga vrijeđa i ponižava, on kaže ali Bojana. Ja sa cijelom, ja ovdje svakome... Ja mu zbog Anđele sam vjerovatno. Ja ne znam što se ne bori za Anđelu. Nema ja veze s Anđelom, da ste skužili. Mašo, ja sam rekla, ja volim kada je neko fair play. Pružiš ruku, kažeš zajebim sam, izvoli, bori se. Na sve načine koje znaš i umeš. Ja sad kažem da mi ali neko on, pošto je biseksualac jedan i pošto nema muda s te stvari, pošto pokazao ovdje da je mala obična pičkica, to moj problem nije. Dobro. Zato su ovdje žene mnogo dominantnije od muškaraca jer su muškarci baš ovaki kao on. Oprosti, Mašo, molim te na ovoj skakačici, onaj, savjetujem je da opere ruke da je djevojka ne traži vaginalete na kapi. Luka, ajde, ko je pokušao na tebe da utiče? Ko se bavi vaginaletama? Ko je na tebe pokušao da utiče da ne ostvariš svoje ciljeve? Niko. A Bojana da ostaviš Anđelu? Ma jok, kakva Bojana. Bojana je mlaka voda. Dobro.
Anđela. Majko sveta, ja ne znam, ovdje imamo ginekologe moje lične, Maša, ja ne znam šta je ovo, čovječ. Ja ne znam šta je ovo, ja mi se brinjem u ličnoj higijeni svoje. Nisam kao ovaj neke devojke, ja nemam problem, šta koristim to, čovječ, normalno je da svaka žena koristi. Dobro, ne moramo, ko šta koristi, ne interesuje. Užas, brate, ne mogu da verujem šta je ovo. Pa mora, malo ga vređaju konstantno, Maša, prosti 10 mjeseci, neću nija više da šupi, nego ću ponižavati. Vi seksualac, pa tako da ova, mislim da treba, pošto ne znam, Uroš, vidim da se muvaju svako večer. Izvoli, Maša. Dobro. Koji cilj si u životu ostvarila? Pa ovako, cilj neki, ja sam generalno mlada, imam 20 godina, tako da neke ciljeve tek trebam da ostvarim. Pre samo dve godine sam završila srednju školu, završila sam osnovnu srednju, upisala sam faks, kurs sam pisala za animatora, bavim se hip-hopom, učlanjena sam u humanitarnu akciju i organizaciju za životinje, za azil, tako da tu dosta pomaže me oko životinja, oko svega toga, tako da i cilj mi je negde kroz život da otvorim ja ovaj sobstveni azil za životinje. Tako da, eto, to mi je eto neki cilj u životu. A dobro, kad si ulazila u elitu, ili si imala neki cilj? Pa iskreno ti kažem, nisam imala cilj, mislila sam da ću ostati, iskreno ti kažem, možda 3-4 mjeseca eventualno. Uopšte nisam planirala da ću ostati toliko dugo ovde. Eto, cilj mi je neki sad, pošto sam dešavala spojeto i s porodicom, taj porodično, eto to što mi se desilo. Ovdje životno, tako da eto i snima žena i stvarno to mi je cilj da sedemo, da popričamo lepo, da popričam s njima oko svega toga što se ovdje desilo. Također cilj mi je da se pozabavim eto nekim tužbama, pošto sam ovdje malo doživjela sam eto nasilje u garderoberu me je kakana eto pretukla, tako da to sigurno hoću se pozabavim time. Eto pošto želim da stupim naravno u kontakt sa mojom porodicom i da sve to rešim. Želim da sve to moj otac... Jel misliš da ćeš moći da rešiš? Da će želiti da pričaju sa tobom? Pa što naravno ja želim, mislim da će oni želiti, ja sam ipak njihovo dete, ja sam tatin sin. Tako da, pošto sam ja tatin sin, eto, želim da popričam sa mojim tatom da ozbiljno mora da porazgovara. Pošto on voli da priča sa pičkicama, jako moj tata, tako da obavezno želim da popričam malo sa Anhilitom, malo sa ovim seminiziranim biseksualcem. Tako da, eto, to mi je cilj da moj tata, malo popriča sa njima kako treba, pošto tata baš voli pičkice. Dobro, i ko je pokušao da te direktno ili indirektno spriječi da uspeš u ostvarivanju nekog svog cilja ovde? Pa ne mogu, on jedino može da se reinkarnira Nikola Tesla pa da mi on dođe da mi kaže neke stvari. Zato što njega smatra, na primjer, intelektualci smatram da oni meni mogu da kažu, ali ljudi koji su gori od mene da me spreče nešto ne mogu stvarno i da mi utiču na na psihu, mutirni babuni, biseksualci, provincijske profuknjače, seminizirani gejevi, ljudi koji ne poštuju svoje porodice, prvo oni pa onda hoće meni nešto da pričaju, majke koje se predstavljaju lažno ovdje, tako da stvarno ne mogu, nema šanse, ne mogu da me dotaknu, jednostavno džabe sve to, tako da vidjet ćemo napolju ko je mudo, pa ćemo vidjeti kako će se postave. Hvala Anđela, Jelena. Da čujem i tebe, koje si ciljeve ostvarila, tiču se života, vada da sreća? Generalno, nisam ostvarila sve što sam zamislila. Čekaj, žena, ajde ozbiljno. Nisam ostvarila sve, Ivane, šta je tebi? Nisam ostvarila sve što sam zamislila, zato što nisam, prosto, volim ja tako u životu malo da zakasnim sa nekim stvarima, što je možda i dobro, jer daš sebi više vremena da o svemu što želiš, o svim odlukama dobro i razmisliš, da li su dovoljno dobre za tebe. Tako da ja sam generalno, baš šalim se, smijem se sa Ivanom, pre neki dan kažem da nisam večiti student, ali nisam večiti apsolvent, obzirom da sam dala sve ispite na vreme, pre 12 godina, ja mislim, ili 13, 2012. da. I eto, možda ću konačno, ne možda, nego hoću sigurno, pošto je želja mom deki konačno bila da ja dobijem diplomu, da budem diplomirani novinar,
i do sada mu to nisam ostvarila. Rekla sam, deko, doneću ti diplomu, samo da ti budeš zadovoljan, ne bavim se time, ne radim u medijima, ali eto, to je nešto što ja želim, što je meni uvek... žalila sam za tim. No, stvarno neko želja. Da, mislim, to je, bila sam na korak do tog cilja, jednostavno sam odustala, u tom momentu sam radila, nije me zanimao fakultet više. Iskreno, baš sam lepo zarađivala i živala. U tom momentu, i ono kad si mlad, kažeš sebi, ma dobro, završit ću ja to, ima vremena. Poletiš za parama. Tako je, pa mislim, nisu sad to neke pare, nisam ja neki, ne znam šta. Ali generalno, u tom momentu sam odustala i nikada više nisam poželjela, sam 100 puta da se vratim, ali kao, biće vremena. Tako da, krajnje vreme, mislim, imam dovoljno godina i previše za tu fakultetsku diplomu. Dobro, šta si željela da ostvariš u eliti, da li si u tome uspela? Ovde, pa ništa specijalno, nisam došla zarad nekog cilja, ja sam došla ovde da zaradim svoj novac, ali obzirom da imamo producente u kući, rekli su mi da ga nisam uopšte zaradila, videću to, moram da proverim. Stići će mi valjda SMS poruka od banke, da li sam dobila, da li je stvarno nula u pitanju, tako su mi producenti ovde rekli. Vidjet ćemo što kaže Ivan kada izađemo, a cilj mi je bio, nisam imala ništa specijalno, nisam ovdje zarad ostvarenja nekih poslovnih ciljeva i slično, zato što ovdje dolaze stvarno vrlo ostvareni ljudi, veliki biznismeni koji su puni para, nisam na tebe mislila ovo, koji su puni para i vrlo, vrlo ostvareni i karijeristi naši, ne znam samo šta traže ovdje, ne znam kako se nalaze na ovom mjestu ljudi koji ne znam kako se nalaze na ovom mjestu Ivane šta ti je nemam pojma Mašo kako se na ovom mjestu nalaze ljudi koji toliko para zarađuju napolju a tek dođu ovde i kažu nama tako da ja sam generalno osoba koja je u životu koji su mama i tata stvarno sve želje i ciljeve ostvarili u finansijskom smislu mene finansijski momenti ne interesuju, ja sam obezbeđena, ne moram da dižem kredite za silikonske grudi, tata mi je sve omogućio, šta god poželim, meni je tata uvek ostvario. Nisam morala da menjam, Ivane, nisam morala da menjam partnere u realitiju, da se na taj način istaknem, zaista da budem žena lakog morala, pa da dođem do svojih ciljeva, pa da budem dostojanstvena osoba i dama. Nisam ništa toga morala da radim, ja mogu u realitiju kao što inače radim. Sedim ovde, uglavnom ćutim, odgovaram kada mi neko nešto kaže, kad me vređu ja im uzvratim, ali moje učešće se zasniva na tome da budem dama, da ne budem dama lakog morala. Jel neko pokušao tome da te spreči? Pa pokušali su, mislim, pokušavali su da me spreču, u tome govore mi da... rekli su da će me diskvalifikovati neki degenerici, ali zaista nije mi pošlo za rukom jer i da ispraćaju me od kad sam ušla. Ja ušla u decembru, nikako da me otprate, da mi mahnu. I poenta je priče da mene stvarno ljudi koji su zaista ovdje došli da se edukuju, uče nove izraze, maternji jezik. Ljudi koji su prvi put možda probali ovdje hranu iz Meka, KFC-a, lome prste zbog te hrane, da kradu limenke i ostalo. I mislim, žao mi je što sam se našla sa takvim ljudima ovdje, ali nekako trudim se da opstanem. Tu sam da ih malo i edukujem, da im malo pričam o maternjem jeziku, da im pomognem u nekim stvarima što se edukacije tiče. A sve ovo ostalo ne mogu da im pomognem. Nažalost, valjda su gladni došli, sad će im biti bolje posle elite konačno. Ovdje su probali nove neke stvari i nešto su dobro sebi, ja nadam se, doneli u život. Hvala, Jelena Mićo.